klipu ne mogu da vam poželim dobar dan s obzirom šta se desilo u školi na Vračaru, da ne imenujem školu, gde je ubijeno 8 đaka, gde je ubijen radnik obezbeđenja, čovek od svojih 70 godina, gde je ranjeno 6 đaka i gde je ranjena profesorka, jedna profesorka, od strane učenika koji ima 14 godina, koji je 7. razred, koji je došao sa pištoljem i 5 šanžera u školu i koji je krenuo da puca po svojim drugarima i drugaricama iz škole. Prvo želim da izjavim saučešće porodicama ubijenih učenika, ranjenima želim da što pre ozdrave i da se vrate u normalan tok života koliko god to bude moguće posle svega ovoga. Što se tiče države, da preuzme odgovarajuće mere protiv lica koje je pucalo i da odredi drakonske kazne. Što se tiče samog uzroka pucnjave, tu je ključ svega. Za ovakav zločin opravdanja nema. Za sve klipove koji se objavljuju i za sve što se izjavljuje trebaju se uvek birati reči, bile teme tragične, bile teme drugačijeg sadržaja. Pogotovo u ovom slučaju gde je stvarno ovo jedna tragedija koja se do sad nikad nije desila u Srbiji, daj Bože da se više nikada ne desi, ali moramo sagledati uzroke. Opet kažem, za ovakav zločin opravdanja nema, ali da li je ovaj momak što je pucao, da li je bio žrtva nasilja? Da li je trpeo dugo nasilje pa se to kupilo u njemu? Da li se poverio roditeljima, roditelji dalje nisu rekli psihologu, direktoru škole ili razrednoj? Da li se poverio osoblju škole, a osoblje škole je zažmurilo na to? Tu opet kažem, da li razredna, direktorka škole, nastavnici, drugi đaci, da li uopšte su žmurili na to ako je dete bilo zlostavljano, jer u njemu se kupio taj bes i verovatno, opet kažem, opravdanja nema, ali verovatno taj dečko nije mogao da se nosi sa tim i čim je on planirao zločin mesec dana, tu nešto debelo nije u redu. Opet kažem, ili se rodio kao čovek koji je predodređen da to uradi, jednostavno totalno odsustvo bilo kakvog osjećaja, odsustvo gena empatije, znači, jer Simon Baron Cohen, psiholog, je utvrdio da ubice generalno nemaju taj gen za empatiju, za saosećanje za drugoga, i generalno da li se rodio takav ili je stvarno trpeo nasilje. To je ključ svega uzroka, treba utvrditi uzrok zašto je do svega ovoga došlo i tu snose i osoblje škole odgovornost, a i sami roditelji, prvenstveno roditelji, a i taj dečko koji, ja ne znam da li je svestan on šta je uradio, koliko je porodica zavio u crno, koliko je svojih drugova i drugarica nedužnih ubio, ali opet uzroke treba lečiti da do ovoga svega ne bi došlo. Jer imali smo i žrtve nasilja koje su se bacale sa zgrade, a bile su tučene od svojih vršnjaka i svi su žmureli. To je Aleksa kom sam ja bio posvetio pesmu, koji nije mogao da izdrži da se nosi s tim pa je skočio. Sada, da li je ovde, opet kažem, opravdanja nema, ali da li je ovde ubica bio zlostavljan i to se kupilo u njemu i nije imao sa kim da priča jer se posavetovao s nekim, ali
nije dobio adekvatan odgovor niti savet, hoću da kažem požalio se, ali nije dobio povratnu informaciju od osoblja škole i od roditelja i od ostalih. To sad opet kažem, za to je sad kasno utvrđivati šta i kako, ali opet smatram da uvek treba lečiti uzrok da ne bi došlo do ovakvih stvari, a mnogo je nasilja u školama i sam sam bio žrtva nasilja i zakucavali su mi pernice, udarali u glavu i pokazivali mi nacističke pozdrave zato što sam prešao u drugo odeljenje, baš zbog nasilja, jednostavno samo zato što sam bio odličan učenik. Ja sam umeo da se nosim sa tim, ali opet to ostavlja posledice na đake i tuga i tragedija, ne znam šta da kažem. Žao mi je tih svih porodica što im se to desilo, a što se tiče ovog momka, on stvarno treba, mislim, doživotno da leži u zatvoru, bez obzira što je maloletan. Ovo je za svaku osudu, ali opet kažem, kao društvo moramo da lečimo uzroke i moramo da se bavimo vršnjačkim nasiljem u školama u smislu da sprečavamo vršnjačko nasilje u školama. To je ključ cele priče. Pričati sa psihologom koji će odmah da reaguje, pričati sa razredom koji će odmah da reaguje, pričati sa direktorom koji će odmah da reaguje. Tako se problemi rešavaju i razgovorom sa svojom porodicom. Da đak koji zlostavlja drugog đaka odmah ide na disciplinsku, da roditelji plaćaju novčane kazne, da se nešto preduzme, da deca koja vrše nasilje na drugima automatski budu na određen period isključena iz odeljenja. Postoje 1000 mera koje mogu da se primene da do ovakvog ishoda nikada više ne bi došlo. Eto, toliko.